A šta ako se partner koji se nama obraća, ne obraća asertivno? Ovo je odlično pitanje. Ljudi misle da je moć i loptica u rukama onog koji se prvi obraća, da će to odrediti tok razgovora i komunikacije. Ali zapravo, reakcija osobe koja je dobila kritiku, poruku, kako god, će odrediti dalji tok tog razgovora. Moć je u tom drugom. Kasnim, evo primjera. Taj mi ne kaže, opet kasniš, uvek kasniš, ne mogu ovo da izdržim, na šta to liči. Ja ću biti izazvana u tom trenutku, verovatno, da vratim istom merom, da se naljutim ili mogu da napravim tu scenu toga. Ali isto tako, mogu ja da umirim sebe i da shvatim da je osoba uznemirena jer me tu čeka već neko vreme. I mogu da prihvatim odgovornost. To je ključni moment. Jer šta je fazon? Poruka koju osoba uputila je istinita. Ja ću se složiti s tom porukom. Tačno je da kasnim. Nije u redu, nije lepo. Ja se slažem sa porukom, ali se ne slažem možda sa načinom na koji je ona to meni rekla. Šta tu treba raditi? Tu treba preuzeti odgovornost.